Zdravo Pirote, zdravo svima. Za one koji nas ne razlikuju, ja sam Simona. Ja sam Selena. Hvala što ste nam pružili priliku da vam se obratimo ovako javno. Pre nego što počnemo sa novogodišnjim čestitkama, želimo da se pre svega vama zahvalimo na svim lepim rečima koje ste uputili nama lično i tokom protekle godine i svih prethodnih godina koje se znamo. Vama na pohvale uzvraćamo pohvalama, želimo vam da u 2019. godini i dalje obavljate svoj posao na najbolji mogući način i da budete najbolji u tome kao i do sada, naravno. A što se tiče nas dve, mi za sebe ostavljamo jako uspešnu godinu. Položile smo poslednji ispit na fakultetu, obe smo počele da radimo. Zaljubljene smo, srećne, imamo podršku porodice. A što se tiče vas, bacite poslednji pogled na 2018. godinu i postavite sebi pitanje da li ste zadovoljni. Ako jeste, onda ste na dobrom putu. Svim Piroćancima želimo da se u 2019. godini okrenu sebi, da rade na svojim ciljevima korak po korak. Neka vam 2019. godina bude godina malih, ali značajnih promena. Srećna svima nova godina, budite srećni i voljeni i ljubav uzvraćajte ljubavlju. Pozdrav! Pozdrav!